Botanicka bašta Sajgon. Uvek sam se divio onim ljudima koji umeju da naprave ovako bonsai drvo. Malo, a drvo. Ne daš mu da jede, ne daš mu da jede, pa onda malo promeniš, pa mu malo ne daš da jede. I on poraste malo. Sa malim stablima i malim grančicama i sve je malo. I onda ako imaš malo dvorište, onda staviš jedno malo drvo u malo dvorište. Ili na terasu. Pitanje je koliko bi to kod nas dugo živelo. Ovo je lepo vidjelo. Za terasicu. Vijetnamsko bonsai drvce. I bonsai devojke. Svi smo bonsai. I ovo je verovatno banana. Drvo od banane. Ja mislim da je to ono što kad ubereš ovaj jedan list, onda unutra možeš da jedeš ono iznutra. Evo, jo, koliko je banana. I palma. Jo, palma, kako je dobro. Bašča. U Sajgonu. Ima i cveće, ko voli cveće. A ovo je kuća od orhideje. Tamo ćemo posle. Prvo da vidimo ovu bašču ovde. Ovo sam drvo viđao, ali ne znam šta je, ne piše. Ali je nekako zanimljivo je. Što ga oni ga zasade, a ovde koren taj i onda on pomalo raste. Svake godine ceo milimetar. A ovo su neki kaktusi. Od njih će da pravimo tekilu. Mada ne pravi se od ovih kaktusa. Od ovakvih nekih se pravi. Od agava kaktusa, valjda. Ali sve su kaktusi, vidiš. Samo različiti. Kaktus. Prođemo da ne smetamo. I ovaj kaktus, što je dobro. Tu ne moraju da stave onaj znak ne pipati. Ej, zdravo leptiru. Hello. Vijetnamski leptiru. Ej, attack of the leptir. Don't attack me. Zdravo vijetnamski leptiru. Jedi kaktus. Da porasteš. Evo još malo kaktusa. Vidi ovi što su dobri. Svuda su kaktusi. Idemo dalje. Ovo je kuća od orhideje. Što su dobre. Vidi ovo. Ovo kad kupiš devojci za poklon. Moraš da prodaš auto, verovatno, koštaju skupo. I onda ono uzme i baci kroz prozor, kaže. Ne volim ove karamfile. Orhidejice. Raznim varijantama. Ne znam što mi se poklenjaju ovi. Ovi su možda Koreanci. Ja vidi ova što je dobra. Ova je dobra.
To bi se nakupujem, prodajem, prodalo za dobre pare. Za gospodina Žeksija. Da stavi u studiju. Da mogu mlade dame da mirišu. Idemo dalje da vidimo šta još ima ovde interesantno.